ove odgovore čekali su svi, gledalac izrešeta o matoru i Erminu pitanjima, Jovana otkrila detalje suđenja sa Miljanom Kulić, pa se osvrnula na svoju bolnu ranu nisu znale, šta ih je snašlo. Milan je naredni gledalac, koji se uključio, kako bi prokomentarisao večerašnje. Gošće, prvo ću Jovani da postavim pitanje, učešćem u realitiju da li vi činite LGBT populaciju ponosnom, pitao je gledalac. Nikada nisam naišla na neku osudu, ja sam uvek za ljubav, nadam se da jesu, volela bih da budu, rekla je matora. Ja vam skidam kapu, divim vam se. Da li imate neke emocije prema Sanji i dalje, dodao je gledalac. Ne, lepo kažu da boli koliko voliš, ja sam svoje odbolovala, priznala je matora. Da li ste na suđenju sa Miljanom i dalje, usledilo je novo pitanje. Jesam, danas je bilo suđenje, ona se nije pojavila, bio je samo njen advokat. Sve što budem dobila od Miljane, daću u humanitarne svrhe. Nekim stvarima mora da se stane na put, ja sam doživela agoniju posle tog udarca, ne mogu to da objasnim, niti da joj oprostim, objasnila je Jovana. Imam jedno pitanje i za Erminu. Ja sam se našao u istoj situaciji kao i Jovana i Stefan i mene je devojka na sličan način ostavila, u pravu si za mnoge stvari, ali moraš da pustiš Stefana da sam vidi, prokomentarisao je gledalac. Nisam ja rekla da je samo Jovana kriva ili da je samo ona loša, rekla je Ermina. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.